ja mislim da prvo da vas zahvalim u ime svih nas koji smo prisutni i uopšte koji nisu mogli da se priključe ili će se priključiti kasnije. Zaista nam je, mnogo nam znači da imamo kontakte sa Srbijom i da imamo kontakte sa ljudima koji se bave knjigama, jer Srpska biblioteka u Londonu je počela 2007. godine i nije bila registrovana kao non-profit organizacija, ali od 2011. je registrovana. Tako da i naša kolekcija knjiga je u Fulham biblioteci, koja je engleska biblioteka i drži nas kao internacionalnu kolekciju knjiga. To je za nas jako značajno zato što Srbi nemaju mnogo prilike da uzimaju knjige iz biblioteke, a ovdašnje biblioteke, čak i ako ne živite u Londonu, ako ste u nekom drugom mestu, možete da naručite knjigu da vam se pošalje tim njihovim sistemom. Tako da nam je to jako značajno za širenje srpskog jezika, srpske kulture i srpske književnosti. E sad, ja sam htela da vas pitam prvo kako je došlo do te ideje da napravite muzej knjiga, jer to nije samo kolekcija, muzej ipak ima neku drugu konotaciju. Da, mi smo zapravo napravili jedan neobičan hibrid biblioteke, muzeja i arhiva. I to je nešto što samo kod nas u toj sferi postoji, ali jedna od misli koja nam je bila, da kažem, vodilja jeste da knjiga je u temelju celokupne ljudske civilizacije i kao takva ona ima nemerljiv značaj za sve nas. I čak ako zamislimo neko sutrašnje vreme, za koje ja mislim da nikada neće doći, u kome knjiga kao knjiga više neće biti potrebna, ona će opet biti neophodna za razumevanje svih ovih milenijuma čovekovog postojanja. Tako da, eto, to je bio neki inicijalni razlog za baš taj naziv. Ali u muzeju knjige vi imate jako mnogo knjiga koje zapravo vi shvatate da nisu namenjene čitanju. Dakle, velika je zabluda kada vi pominjete da je asocijacija u samu knjigu da je uvek čitanje. Ne, to zaista nije tačno. Zašto nije tačno? Zato što vi tu imate jednu potpuno drugu sferu, a to je magijska i verska, religijska snaga reči. Dakle, vi ako čitate Bibliju, u početku beše reč. I imate jako mnogo knjiga koje su napisane sa ciljem da same reči, ispisane reči imaju određenu funkciju i određenu moć. I to vi možete vidjeti u svim religijama sveta, upravo u knjigama koje se nalaze kod nas, od budističkih sa Nepala, iz Mongolije, pa sve do pravoslavnih iz Etiopije, gde su Davidovi psalmi pravljeni kao ogrlice da se nose uz telo i tako dalje. Međutim, upravo se o tome radi, što carstvo knjige je daleko veće, kompleksnije, zanimljivije nego što mi obično mislimo. Dakle, vi u našem muzeju možete vidjeti knjige o slonovog izmeta, možete vidjeti jestive knjige od pirinča, knjige sa koricama od ljudskih kostiju, na palminom, bananinom lišću, na štapićima od bambusa. I kada to sve sagledate, vi u stvari shvatite da sagledavate celokupno ljudsko postojanje, celokupnu ljudsku svest, maštu, inventivnost, i shvatate koliko je zapravo knjiga u temelju celokupnog našeg postojanja. A to se može prikazati samo u muzeju, vi ne možete to u običnoj biblioteci, jer biblioteka uvijek ima tu korisničku, da kažem, primarnu delatnost. Da, apsolutno ste u pravu, zato sam vas i pitala zašto muzej. Zato što muzej ima potpuno drugu konotaciju nego biblioteka, ali s obzirom da su knjige u pitanju, svaka kolekcija knjiga se podrazumeva kao biblioteka. Tako da, mislim, postoji neka suprotnost ta dva koncepta u suštini, jel? Pa eto, mi smo zaista napravili jedan veoma zanimljiv hibrid biblioteke, muzeja i arhiva, ali to je malo teško objasniti. To treba čovjek da dođe i da vidi i onda shvati u punom obimu šta smo po time mislili. Pa naravno, to je isto tako, osim što znamo da ste rekli, to ćete nam ispričati posebno, da je vaša porodica počela da skuplja knjige mnogo ranije, još pre dva veka skoro. Tako da to je stvarno dugačak period i razne
razne periode uništavanja knjiga su učestvovale u verovatno stvaranju te vaše kolekcije, koje ste uspeli i da sačuvate i da nekako preživite sa knjigama, mada ne svime, ali to ćete vi da nam ispričate bolje. Međutim, ja sam htjela da vas pitam nešto što je strašno važno možda za nas kao Srbe, jer mi nismo dugi period vremena od srednjeg veka do 19. veka, 18. zapravo, mi smo imali uglavnom religiozne knjige. Prvo, tradiciju sakupljanja knjiga u mojoj porodici je započeo Mihajlo Lazić, to je čukundeda mog čukundede i sa te strane moja porodica svakako spada u najtrajniju porodičnu tradiciju sakupljanja knjiga i bavljanja kulturom koja je u kontinuitetu opstala na ovim prostorima. I tu se upravo vidio ovo o čemu ste vi govorili. Naravno da je Mihajlo Lazić, taj moj čukundeda, mog čukundeda, da je bio sveštenik i da su sve te prve knjige zapravo bile svešteničke knjige. I inače, istorija srpske knjige je istorija dosta je tragična ta istorija. Dakle, vi čak i ovih devet generacija, dakle ja sam deveta generacija od Mihajla Lazića, vi kada to uporedite sa devet generacija u Engleskoj ili u Francuskoj, vi shvatite koliko je to drugačije, koliko je to na ovim prostorima bilo teže, kompleksnije i koliko je to ovdje čudesno da je uopšte opstalo, za razliku od nekog relativno mirnog života devet generacija u Engleskoj ili u Francuskoj, uz sve ratove i čuda. Mogu vam, da li želite da vam nešto više ispričam o tome ili ne znam kako ste, šta imate na... Vrlo rado, zato što ja smatram da je naša kultura bazirana na srednjovekovnim knjigama i da je početak naše kulture do 19. veka i do 20. veka bio vrlo okrenut religiji i religioznim temama. Naravno, mislim, knjiga je zaista temelj srpske kulture u svakom vidu. Mislim, knjiga je temelj većine kultura. Retke su kulture koje su knjigu dobile u posljednjih 50 godina i to se uglavnom radi o Africi i o američkim kulturama. Međutim, što se tiče Srbije, cela naša religija, način kako smo postali hrišćani, sve je naravno da je vezano za knjigu. Ceo naš razvoj, vi imate tu zanimljiv slučaj koji možete da vidite upravo Adligatu. Srbije poslala oslobođenje od Turaka, gde imate vladara knjeza Miloša koji važi za jednog autoritativnog čoveka koji nije voleo kulturu, nije voleo knjigu, imao je čak averziju prema intelektualcima i se plašio da su mu konkurencije, da mu ugrožavaju vlast. I vi imate takvog čoveka koji svog sina Mihajla Obrenovića insistira da on već sa svojih 5 godina nauči da čita i piše. I prvi rukopis knjeza Mihajla Obrenovića, poznati, se nalazi na jednoj knjizi koja se nalazi kod nas u muzeju knjige i koju izlažemo. Dakle, to je dokaz da je knjez Mihajlo u svega 5 godina znao da čita i piše u vreme kada u celoj zemlji nije bilo petro pismenih ljudi. I to vam govori da čak i čovjek koji je očigledno imao apsolutističke sklonosti, da je bio svestan koliko je značajno za budućnost Srbije da je vodi jedan obrazovani i načitan čovek, što je knjez Mihajlo verovatno bio najnačitaniji srpski vladar, sigurno barem u 19. veku, a vrlo verovatno i uopšte. I pesnik. I pesnik, naravno, da. Da, to je sigurno. Mene je jako zanimao taj period srednjeg veka, zato što mi nismo imali mnogo knjiga iz tog perioda koje su opstale, ali recimo naš... tako sam i došla do vas u stvari, sa Miroslavovim jevanđeljem, zato što sam tražila gde može da se nađe Miroslavovo jevanđelje, neka kopija, i onda sam našla da ste vi izložili to. Mi smo suizdavači trećeg prototipskog izdanja, zlatnog prototipskog izdanja Miroslavovog evanđelja. To je zapravo jedno od najboljih prototipskih izdanja bilo koje knjige ikada urađeno na svetu. Više od 200 štamparija u svetu je testirano pre nego što se ušlo u štampu tog izdanja. Naravno da su srednjovekovne knjige temelj za ceo naš narod, međutim, srednjovekovnih knjiga nema. Dakle, to je donekle sistem
tematski uništavano. Vi znate sami što se sve događalo na ovim prostorima, pa čak i istorija Miroslavog evanđelja je toliko kompleksna i pravo je čudo da je ta knjiga i uopšte opstala i do dan danas da je uopšte postoji. Upravo sada je u toku povraćaj, navodni povraćaj jednog lista Miroslavog evanđelja iz Peterburga, gde se nalazi, vi to verovatno znate, da treba da dođe u Beograd. Ja lično nisam pobornik ovog povraćaja, ali vidjet ćemo kako će to dalje ići. Ja sam čula da je to najlepše izdanje stvarno Miroslavog evanđelja koje ste vi napravili koje, i vrlo, u stvari vi Srbi treba budemo ponosni na to zbog toga što je to na kraju ipak postao i UNESCO-ov svetski spomenik kulture jer srpske knjige i Srbija nije imala ništa drugo osim manastira koji su arhitekture. Pa dobro, tu se ne bih mogao potpuno da se s tim složim, jer Srbija u srednjem veku je zaista imala jako mnogo toga. Cela ta kultura naša je bila veoma razvijena, a knjiga je bila u njenom temelju i bila je najlepši i najbolji produkt te celokupne kulture naše. Međutim, stvari u tome što su rukopisne knjige uništavane, da vam kažem, tokom perioda otomanske vladavine, ukoliko bi vas neko zatekao sa knjigom, to bi značilo smrtnu presudu. Dakle, postojali su sultani koji su zahtevali da jedino oni imaju pristup knjigama i ubijali su svakoga drugog. A kamoli da jedan mali narod stvara svoje sopstvene knjige, kao što smo mi tajno i radili. Inače tu imate i jako zanimljiv moment kasnije u 17. 18. veku kada su naši monasi po 6-7 meseci se mučili ili čak po 2 godine da donesu štampariju u Srbiju. Ta štamparija bi radila ilegalna tajno sakrivena od Turaka možda 2 ili 3 meseca da bi zatim Turci to otkrili i poubijali sve monahe koji su se bavili štampom knjiga, zaplenili, uništili sve knjige i onda bi srpski monasi ponovo započeli novi postupak donošenja nove štamparije. Tako da, kada govorimo o svim srpskim knjigama pre 1800. godine, bez obzira da li su pisane ili štampane, one su apsolutno ogromna vrednost kulturna i ogromna retkost. Dakle, vi kada uporedite knjigu englesku iz 1750. i srpsku iz 1750. odnos retkosti i broja primeraka koji je preživeo i koji je uopšte nastao, to je 5000 prema 1, mislim, tolika je razlika. Koja je najstarija knjiga u vašoj kolekciji? Ja to ne znam, zato što jako veliki broj starih knjiga, nažalost, nema sačuvanu prvu stranicu i potrebno uraditi posebne analize da bi se uopšte, čak ni tada vi ne možete tačno da znate godinu, nego samo približno. Tako da, zapravo ne znamo, znamo sasvim sigurno da postoje knjige iz 16. 17. veka, postoje dokumenti iz 14. veka, postoje predmeti, pošto je to naravno i muzej, predmeti koji su stariji po 7000 godina. Sad tu se naravno postavlja pitanje šta je knjiga, jer vi imate zapise na mnogim drugim medijima koji su daleko stariji nego što je knjiga u onom obliku kako je mi danas smatramo. Da, u svakom slučaju. Ja sam htjela još da vas pitam o vašem muzeju srpske književnosti. To je, mislim, kad kažemo muzej, to je stvarno ono što smo na početku razgovora počeli da govorimo. Muzej nije biblioteka, nego je skup i predmeta i raznih drugih. Da vam kažem, muzej je ono što vi od njega napravite. Međutim, ja sam htio da vam malo ispričam još iz porodične tradicije, iz porodične priče kako je nastalo sve to, da biste uopšte shvatili. Bilo jako zanimljivo. Pa dakle, Mihajlo Lazić Čukundeda osniva porodičnu biblioteku oko 1720. godine. Naravno, to je bilo mnogo manje i mnogo drugačije nego što to obično ljudi zamišljaju. Dakle, taj čovek, sveštenik, verovatno nije imao više od 5-6 knjiga, ali su knjige u to vreme bile tolika vrednost da su se one beležile u testamentu ravnopravno sa imovinom. Dakle, popis kuća, imanja, zemlje, tako i popis knjiga koji se nasleđuje. Ja volim da kažem da je njegov naslednik verovatno duplirao porodičnu imovinu, pa je umesto 6 imao 12 knjiga, međutim činjenica je da je to u to vreme predstavljalo jako veliki broj i da uopšte su bili retki ljudi koji su bili pismeni i iz generacije u generaciju se to porodično blago umnožavalo. Sredinom 19. veka to je postavljeno najvećih biblioteka na ovim prostorima i vrlo često
se događalo da sve veći broj intelektualaca i pismenih ljudi dolazio jednostavno do moje porodične kuće i od mojih predaka molio da im pozajme knjige, da tu čitaju, da iznesu i tako dalje. I u jednom momentu, naravno, porodica je bila svesna da, da već postoji nešto što je, što prevazilazi samo porodične, znači da je to jedan opšti interes, ali sa druge strane, ta vrsta aktivnosti je iziskivala puno vremena i ometala je redovan porodični život. Tako da je moja porodica odlučila da se zvanično registruje, da otvori čitalište i da se tačno zna u koje vreme i pod kojim uslovima knjige mogu da se koriste. To je učinjeno 1882. godine. Moj čukundad Aleksandar Lazić je registrovao biblioteku i od tada počinje, da kažem, neka naša zvanična istorija. Najveći zaluđenik za knjige bio je moj pradeda Luka Lazić, jedan veoma neobičan čovek koji je tokom Prvog svetskog rata prebegao, ovo se sve događalo u Vojvodini, dakle on je prebegao u centralnu Srbiju da ne bi bio primoran da ratuje na strani Austrije i u svoj gun, u svoju odeću. Ja sam pustila, izvinite što vas rekao. Jeste, vidim, da. Jeste, Luka, jeste, evo ga, jeste. Luka. Dakle, Luka je ušao u svoj gunj najvrednije knjige i sa sobom ih nosio peške preko Albanije. Ovo vidite ga i ovde kako sedi sa rukom na knjizi na stočiću. Dakle, Luka je zaista bio jedan veliki zaluđenik, čovek koji je naravno bio nagrađivan za svoje ratne zasluge. Međutim, najdraža nagrada mu je bila kada je 1929. godine lično mu kralj Aleksandar Karađorđević uručio nagradu za građanske zasluge na polju kulture. Inače, zlatni period porodične biblioteke bio je između dva svetska rata. Tada smo imali više od 20.000 knjiga i u to vreme je Luka tu osnovao i novine i neku pozorišnu trupu i mnogo drugih kulturnih aktivnosti. A ono što je bilo najzanimljivije to je da je napravio mrežu za raznošenje knjiga i novina, tako da je 200 km oko mesta u kome je živeo. Ljudi su mogli da naruče, da kupe ili da pozajme knjigu, tako što će on preko svojeg kurira biciklom doneti pred vrata, to jest ostaviti primerke. Jedno pravilo koje on tada uveo, mi poštujemo i dan danas, a to je da nijedna knjiga ili publikacija koju nemamo u najmanje jednom primerku u samoj zgradi centrali, da ne može da se iznajmi van zgrade, niti da se prodaje ili bilo šta sa tim uradi. Luka Lazić je dočekao Drugi svetski rat prilično, da kažem, bio je dobro situiran i naravno niko nije očekivao da će rat početi tako kako je počeo. Ono što se dogodilo to je da je taj deo Banata ubrzo potpao pod Nemce i da su Nemci zahtevali da tu porodičnu mrežu za raznošenje knjiga i novina koriste u svoje svrhe. Pošto u svim tim mestima živelo jako mnogo podunavskih Nemaca, nacionalne manjine koja je tada bila jako zastupljena i koji su naravno bili pronacistički orijentisani u velikoj meri. Dakle, umesto da sada svoju mrežu prave za raznošenje knjiga i novina, oni su odlučili da iskoriste mrežu moje porodice i naravno mi nismo tu mogli ništa da se pitamo, morali smo da na to pristanemo, i međutim taj posao Nemci su odlučili da daju da obavlja moja baka Danica Lazić, koja je bila jedna, moj deda se oženio svojom sluškinjom, tako da je ona bila nepismena i mislili su da ona kao nepismena, kao žena, kao neko ko ima dvoje dece koje je tek donela na svet, da neće predstavljati nikakvu opasnost za Nemce. Međutim, ona je prvog dana svog posla stupila u kontakt sa partizanima i počela da radi za njih. Ono što je zanimljivo za Nemce je raznosila nemačku ratnu štampu, ali pod jednom molbom da po jedan primerak svega što se raznosi ostane u našem fondu. Kada je počela da radi za partizane kao partizanski špijun, jedan od zadataka je takođe bio raznošanje partizanske štampe i upravo takođe jedna molba je bila i partizanima da po jedan primerak svega toga ostaje u našem fondu. Tako je formiran jedan od najboljih fondova ratne štampe koja postoji, da kažem, sa obe strane i neprijateljske i savezničke, jer su partizanske štampe, to je sve ilegalne izdanja koje su tajno deljena po brdima, kukuruzima i šumama, a nemačke izdanja su uglavnom svi drugi uništili. Ono što je zanimljivo za Prvi svetski rat, takođe postoji jedan izvanredan fond ratne štampe iz Prvog svetskog rata i taj fond je digitalizovan, to je jedan njegov deo u saradnji sa Britanskom bibliotekom. Dobili smo jedan veliki grant od Britanske biblioteke u Londonu.
Da se vratim na drugi svjetski rat, samo da kažem da je to bio jedan period teških gladi i muka i da je porodica gladovala, o tome mi je moja baka veoma detaljno pričala, i bile su situacije kada recimo su ljudi nudili po 3-4 džaka brašna za jednu knjigu Bogati Nemci, a moj deda je odbijao da je proda čak po cenu, da kažem, da cela porodica gladuje. A naravno taj posao koji su obavljali za partizane dovodio ih je u rizik da cela porodica lako strada. Kada se završio drugi svjetski rat, tu možemo da kažemo da, znate od Brodskog onu rečenicu, kaže, oslobađali smo, sa radošću smo oslobađali tuđe prestonice i sa strahom se vraćali u svoju. Tako nekako mene asocira to oslobađanje, pošto je oslobađanje donelo koliko dobrog, toliko najmanje isto i muka, sredi nacionalizacije, otimanje imovine, sve to što se događalo, što svi znamo, i moja porodica je najvrednije knjige zakona i važne i problematične i stare zakopala ispred jednog porodičnog vinograda, deo je podelila komšijama, prijateljima, rodbini sa nadom da će se vratiti kada prođe svo to ludilo. Moj dedečak bio i uhapšen, malo i odležao u zatvoru, ali su ga pustili upravo zbog zasluga koje moja baka imala tokom samog rata i tog ilegalnog rada za partizane. Dakle, jedna veoma, veoma teška porodična priča, jedna teška borba za kulturu. Moj deda je ponovo osnovao biblioteku 55. godine i ona je zatvorena 77. kada je moj deda umro. Ja sam i nasledio sa svega, ja sam počeo da se knjigama bavim sa svega 6-7 godina, a nasledio sam i u svojoj 9. godini, kada me baka zvanično proglasila naslednikom, i ja sam od svog detinjstva, slušajući priču, naravno mnogo detaljnije od ovoga što sam ja sada na brzinu ispričao, ja sam maštao da od te porodične priče zapravo napravim jednu veliku instituciju koja će se starati o kulturnim dobrima i o zaostavštinama kako moje, tako i drugih porodica. I tako je zapravo nastalo udruženje Adligat. Adligat vam znači više knjiga u jednim koricama, to je stručan bibliotečki termin, upravo sve te stare knjige su uglavnom koričane po više knjiga u jednim koricama. Za nas je to simbol više naroda, više kultura, više generacija pod jednim krovom. Kod nas se nalazi trenutno više od 60 legata, nekih desetak najznačajnijih srpskih porodica upravo su našem udruženju prepustile svoje porodične zaostavštine na čuvanje i staranje. I u okviru, dakle, Adligata postoji dom legata i postoje ta dva muzeja, Muzej knjige i putovanja i Muzej srpske književnosti. Muzej srpske književnosti koji ste pomenuli je zapravo predstavlja celokupnu srpsku istoriju sa fokusom na književnosti, i tu se nalazi recimo 50.000 posveta najznačajnijih, ne samo naših, već i stranih književnika i značajnih ljudi. Tu se nalaze rukopisi svih značajnijih naših pisaca, uključujući recimo Miloša Crnjanskog, zatim, ali ne samo pisaca, imate recimo i od Save Šumanovića rukopise Mihajla Petrovića Alasa, posvete od Zmaja, Branislava Nušića i tako dalje. Ali projekat je dosta veliki, trenutno imamo više od 2 miliona knjiga i stalno se širimo. I preuzeli smo, dakle imamo 60 legata, a preuzeli smo knjige od više od 400 zaostavština. Posebno želimo da napravimo jednu specijalizovanu biblioteku srpske dijaspore, i tu ste nam vi važni da nam budete neka vrsta mosta, da ukoliko postoje neke biblioteke, nekih značajnih naših ljudi u Londonu, da jednog dana možda da se i one nađu pod našim krovom i da ih mi donesemo u Srbiju. Pošto mi imamo veoma razgranatu mrežu inače po svetu, ljudi koji su naši članovi i koji nas podržavaju. Trenutno naše udruženje, mogu sa ponosom da kažem, jedno od najaktivnijih i najznačajnijih srpskih udruženja uopšte. Ne znam, ja sam možda previše sada pričao, da li vi imate možda neko pitanje? Ne, niste, naprotiv, vrlo ste lepo rekli i objasnili kako je došlo do stvaranja kolekcije i kako je došlo do stvaranja u stvari muzeje. Međutim, Muzej srpske književnosti je nešto što je vrlo jedinstvena kolekcija naših knjiga, to što, o čemu ste sad govorili. I mislim da takve stvari nas najbolje predstavljaju u svetu, zato što mi nismo imali do skoro velike mogućnosti da predstavimo našu kulturu i uopšte naše nacionalno blago u nekoj većoj meri. A znamo da svi muzeji koji to rade imaju uvek
teškoće sa prenosom, ovim, onim. Mislim, knjige su mnogo lepši način upoznavanja sa jednim narodom. I mislim da čak i te istorijske knjige koje vi imate u vašoj kolekciji, one mogu da se prave kao fototipska izdanja ili, ne znam, na neki drugi način, i da je to jako bitno da nas predstavi u svetu. Tako da mi, ja ne znam, hoćete vi da nam kažete koliko je Adligat poznat na drugim mestima i koliko vi sarađujete sa drugim bibliotekama, Kongres ili, ne znam, Lomonosov ili bilo koja druga. A, ne čujemo vas, Viktore. We don't hear. Da li me sada čujete? Sada čujemo, da. Da, mogu vam reći da je Adliga dosta poznata u nekim delovima sveta. Sad, to je sve zavisi od ljudi lokalno koliko su bili zainteresovani da o nama šire vesti, ali mogu vam reći da smo mi zaista postavili jedan primer kako može da se radi, kako može da se voli i svoj posao i knjiga i kultura kao temelj svih nas na kraju krajeva, deo našeg sopstvenog identiteta. Mogu vam samo reći da recimo nama poklanjaju biblioteke iz celog sveta, da mi sada recimo imamo na putu pola tone knjiga iz Džakarte, da 2,5 tone knjiga sa Okinave, jedan od najznačajnijih japanskih karatista, njegova porodica je odlučila da upravo nama pokloni njegov legat. Pozivali su me da držim predavanje o Adligatu u Teheranu, u Amsterdamu, u Vladivostoku, dakle širom sveta zaista. Tako da očigledno da mi zaista dajemo primjer dobre prakse kakav se retko sreće. Čak imamo recimo jednu grupu ljudi u Austriji koja osniva Adligat Austrije, poseban ogranak koji će se baviti spašavanjem knjiga i promocijom kulture tamo. Tako da mi imamo trenutno naše članove, pošto smo mi udruženje građana, imamo članove u nekih 40 zemalja, a u nekih 20 zemalja imamo svoje zvanične predstavnike. Dakle, ljudi koji su se dokazali da zaista podržavaju projekat i žele da nešto dobro učine i onda dobiju zvaničan status naših predstavnika. Ja mislim da ovakve biblioteke, koliko god da su male u odnosu na vas, kao što je naša biblioteka u Londonu ili neka druga u nekim drugim zemljama, te biblioteke su u stvari mesto odakle se šire informacije. I mi mislimo da je to jako značajno za širenje informacije o srpskoj kulturi, srpskoj književnosti, pogotovo o vašem Adligatu, koji nije samo biblioteka i muzej, nego je i jedan centar koji prikuplja i predstavlja srpsku kulturu i danas. Naravno, pa naši ciljevi su jako ambiciozni. Dakle, ono što mi zapravo radimo je udruženo zadužbinarstvo i nam je plan da napravimo zapravo najveću zadužbinu u istoriji srpske kulture, a istovremeno da napravimo jednu od najjačih institucija kulture između Beča i Istanbula. I prilično je izvesno da smo mi na korak da to i ostvarimo. U svakom slučaju to bi bilo značajno i za ceo srpski narod, bez obzira gde živimo. Naravno, ali bilo bi jako značajno za ljude koji učestvuju u ovom malom razgovoru, da im možda naknadno pošaljete materijale o nama, da im pošaljete fotografije prostora. Dakle, mi trenutno imamo 2000 kvadrata prostora, od čega je 1000 kvadrata izložbenog prostora sa nekih 16 prostorija. Godišnje uobičajeno nas poseti, naravno sad ne računajući koronu, 10.000 posetilaca. Dakle, mi smo imali čitave porodice koje su dolazile iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, Kine, iz Holandije u Beograd, samo da bi videle naš muzej, a sada su krenuli da dolaze specijalno u Beograd da bi nam ostavili svoje zaostavštine. Dakle, toliko nam veruju, ali veruju nam zato što vi kada vidite šta smo uradili i koliko smo truda, energije, generacija uložili u to, koliko je već tu ljudi, dakle 53 osnivača, najznačajnije imena srpske kulture bez obzira na politička opredeljenja, na razne druge stvari po kojima, da kažem, se Srbi dele. Jedino oko čega se za sada nisu delili je upravo podrška našoj instituciji, na to smo ponosni. Dakle, nas podržavaju i liberali, i konzervativci, i ljudi koji međusobno nikada ne bi jedni drugima pružili ruku, jedni i drugi su kod nas, jer su razumeli da jedan važan projekat ne sme da ima tu vrstu podela.
S tim što ja jedino mislim da ovakva vrsta ne može predstavljanje ne može biti kompletna upravo bez da ljudi vide prostor, da vide konkretne legate, da vide sad najznačajnije pisce, književnike, glumce, kako izgledaju njihove spomen sobe, kutak recimo Pavla Vujicića, spomen soba, kako se postaje član vaše biblioteke muzeja. To je posebno kompleksno pitanje zato što smo mi udruženje. Pa vi, jedna je stvar da vi postanete korisnik same biblioteke ili da posetite muzej, a potpuno je druga stvar da postanete član udruženja i da stalno, da postanete, da kažem, deo naše knjigoljubačke porodice. Tako da, to su dva različite vrste članstva, ali mogu vam poslati postojiti pravilnici, pa, ako vas zatim vas zanima. Ovo je, na što sam ja stavila, ovo je deo vaše biblioteke, pretpostavljam, jel? Ova jeste, to je prvo, to je jedna od 16 prostorija koju smo opremili za sada. A trenutno gradimo jednu veliku čitaonicu sa više od 100 kvadrata, tako da to će tek biti impresivno. Završit ćemo je do kraja godine, nadam se. Ja sam htela u stvari da baš sam zato i stavila ovo, jer evo ovde vidimo neke stare stolove i neka, a ima, bile su i neke fotografije, ja ne znam da li će moći to da se sada predstavi, predmeta koje ste dobili od naših poznatih ljudi i od književnika koji su ostavili vama u legat svoje kolekcije, ne samo ne knjige i rukopise, nego i stvari, nameštaj i neke predmete. Jer to je isto deo, zato jeste muzej, zato i mislim da je jako dobar u stvari termin za muzej, da je to muzej knjige, jer knjige su uvek predstavljale najveće bogatstvo od najstarijih vremena u bilo kom obliku u nekim sobama, da tako kažemo, za primanje, da ljudi mogu da vide to. Pa naravno, kažem, mi smo primili veliki broj umetničkih predmeta i slika, planiramo čak osnivanje posebne galerije za umetničke predmete, ali to samo udruženje i muzeji se spontano razvijaju, dakle ljudi koji učestvuju, koji su ili naši članovi ili donatori, zavisi šta se pojavi u momentu što je zaista dragoceno za kulturu u celini ili konkretno za srpsku kulturu, onda mi pravimo posebne zbirke, stalno širimo prostorije. Viktore, planovi se interesuju, koliko da se postane član udruženja ili vaše biblioteke? To je dosta kompleksno jer imate više vrsta članstva. Imate osnovno godišnje članstvo za koje članarina iznosi 30 evra godišnje, naravno mi to uvek govorimo u dinarskoj protivrednosti, a postoji mesečno zlatno članstvo za one koji posebno žele da učestvuju i da dobiju poseban status u udruženju, to je onda 30 evra mesečno. I mi upravo od tih članarina izdržavamo, da kažem, mi imamo petoro stalno zaposlenih radnika i troškovi samog prostora, 2000 kvadrata prostora su enormni, to ne može to što je zamislite, najveći podvig je zapravo pronaći mesečno sredstva. Dakle, mesečno održavanje celog projekta košta od, sad sve zavisi od meseca do meseca, od 8 do 10 hiljada evra. Tako da to je zapravo bio najveći izazov pronaći sredstva kako da se to sve uradi, ali eto jedan veliki broj srpskih intelektualaca koji su, jako da kažem, su nama jako skromna primanja naravno, ali su rešili da upravo tim članarinama nas podrže i tako je upravo sad ovo doba korone kada, da htio sam digresiju da napravim zapravo jedan broj članova. Moja porodica, kada smo osnovali udruženje, mi smo poklonili veći deo svoje imovine, ogromne nekretnine, jako, jako vredne nekretnine i dali smo primjer i drugima i nekoliko drugih porodica je takođe dalo svoje nekretnine. Međutim, u ovoj doba korone mi obično te nekretnine izdajemo i od toga finansiramo rad udruženja takođe, to je možda 50% troškova, čak i više pokriva, ali sad u doba korone je sve to prazno, tako da smo sada bukvalno ostali samo na tim članarinama i od toga preživljavamo. Međutim, glavni problem u našem radu je to što smo mi postali trenutno glavno središte u kome ljudi veruju. Dakle, mi najviše na celom Balkanu dobijamo na poklon vrednih artefakata i kulturnih dobara. Dakle, broj knjiga koje mi primamo dnevno je oko 1500. Dakle, nama dnevno u naše prostorije neko dođe i pokloni 1500 knjiga. Mi smo prošle godine primili više od 350.000 knjiga za godinu dana. Dakle, a knjige dolaze od Okinave do Njujorka, dakle, iz svih delova sveta.
Međutim, mi znamo da možemo da postanemo, da ćemo mi biti zapravo Novak Đoković srpske kulture. Mi ćemo postati za 5 godina, 10 godina, nije ni važno, mi ćemo postati nešto po čemu će Srbija i srpski narod biti prepoznatljivi, sa ponosom želimo da Srbija bude prepoznatljiva i naš ceo narod po kulturi, a ne samo po svemu drugom, da kažem. Pa to je u stvari i najbitnije, da se čuje o nama i da se čuje kroz neki kulturni sadržaj, a ne samo kroz sport. Kad skupljate, mislim, ove knjige i živih autora, ja ne znam koliko je, evo sad ste rekli, koliko je veliki prostor i koliko je velika mogućnost da vi to možete da prihvatite kao legat. Pa da vam kažem, to je konstantna borba i sa resursima i sa prostorom, ali kažem, nam je cilj da napravimo takođe perpetuum mobile srpske kulture, što znači da ćemo se stalno dograđivati i širiti, prosto to je neminovnost. Pročitala sam i za otvaranje vašeg legata, odnosno Adligata u Novom Sadu. To bi bio možda još jedan spomenik naš koji bi... Pa jeste, da, tamo je planiran jedan mini muzej, spomen soba vezana za novosadsku raciju, Peru Zupca, čiji legat se kod nas nalazi, sigurno znate za Mostarske kiše, jedno od najlepših pesama srpske književnosti, dakle njegov legat je kod nas, i imamo predmete vezane za posetu Rabindranata Tagore Srbiji, dakle prvog Nobelovca van Evrope, imamo stolicu na kojoj je sedeo i tako dalje. Pa evo, to su stvarno vrlo interesantni predmeti koji će da ulepšaju i vašu obogate na izvestan način vašu kolekciju knjiga, jer i predmeti su strašno važni da se vide i da budu. Evo, ja sam videla orman koji ste dobili. Kraljice Natalije, da. Kraljice Natalije, recimo, jeste, koji ste dobili. Moram punjati. I moram reći da sam se setila moje bake koja je živela u Gornjem Milanovcu, koja je imala isti takav orman. Tako da. To su znači te stare neke stvari koje su... Kod nas se nalazi ceo jedan deo iz porodice Vrenović, njihovog nameštaja. Posebno za kraljicu Nataliju. Nalazi se i štab kralja Milana i rukopisi kralja Milana i mnogo toga. Ne znamo dakle bi pošto počeo da pričam. Imamo čak recimo i rukopise Nikole Tesle kod nas. Imamo povelju Napoleonovu sa Napoleonovim potpisom, sa potpisom Luja 14. povelju i tako dalje. Zbog toga što kod nas to je puno predmeta i svega, kako zamišljate da to sada napravite kao neki novi muzej i da ga integrišete sa knjigama? Da vam kažem, sve što dolazi se integriše ono što već postoji, a sam materijal i znači ljudi koji poklanjaju diktiraju strukturu predstavljanja određenih predmeta. Tako da evo sad treba da preuzmemo Lega Dobrićević osjećaj, to se sve zavisi, recimo sto na kome je nastalo delo Vreme smrti, naravno da je to veoma značajan sto. Mislim, besmisleno je ne uzeti ga, to zaista ne znam ko bi mogao da odbije. Da. Ali recimo za tako važnog pisa mi čak uzimamo kompletnu njegovu dnevnu sobu, ćemo uzeti sa sve foteljama, sa sve, da kažem, ako bude i televizor, uzet ćemo i televizor. Ali to sa sve zavisi, dakle prvo zavisi znači samih predmeta, a zavisi onda i ličnost čije su te predmete bili, jer onda i čak ako predmet nije značajan, na koje pripada o veoma značajnoj ličnosti, onda i to čuvamo i formiramo, gledamo da ta ambientalnu celinu, atmosferu i stanova određenih ljudi preuzmemo u potpunosti, ali naravno to važi samo za određene slučajeve. A u većini slučajeva preuzimamo biblioteku i arhivu, to nam je uvek prioritet. I umetnička dela, naravno je planiramo osnivanje posebne galerije. I ja mislim da je, htjela sam da vas pitam da je u stvari ta verodostojnost predmeta i ljudi koji su stvarali i njihovi kreatori jako bitna, da se shvati možda i njihova književnost i njihov stvaralački opus, a isto tako i vreme u kome su živjeli, način su
Pa kako da ne, ali vi morate da sve to što mi radimo gledate iz vremenske distance od recimo 200 godina unapred. Dakle, nije važan samo ovaj moment, nego mi nešto sakupljamo i čuvamo za blisku, ali i dalju budućnost. I vi kada to pogledate iz recimo perspektive dva veka, tek onda shvatite koliko je značajno da ta atmosfera originalna iz njihovih stanova u kojima su dela nastajala, a koji su zapravo reprezentativne atmosfere cele jedne epohe, ostanu sačuvane za druge generacije. A to se ništa ne bi događalo bez nas. Dakle, to su sve stvari koje niko drugi ne bi spasao i niko drugi ne bi uradio, barem ne u našoj zemlji. Da, to je sigurno. Ništa, evo, i ovo je bio kratak, ali razgovor sa vama. Ja bih volela da zaista produžimo taj razgovor sa nekim drugim temama koje ste vi načeli svetskim putovanjima i skupljanjem svetskima. Ja bih voljela da ljudi mogu da pitaju sada, da vam postave pitanja bez mene. Tako da, ajte, pitajte. Evo, izvolite. Ako samo morate da se unmute. Vesna Ksenija ima pitanje. Kako popularizujete biblioteku? Pa da vam kažem, nisam nikada mislio da je potrebno neko posebno popularizovanje. Mislim, ljudi prosto znaju šta radimo i to najbolja vam je preporuka i kada oni sami dalje to šire. A mislim da smo dosta... Ne, nije to moje pitanje. Da? Nije to moje pitanje. Nego? Ja mislim da vi imate takvo bogatstvo u tvom muzeju koje ne sme ostati među jednom nacijom. To je svetsko bogatstvo. Dobro, pa ja. Mladima svet ostaje. Moje pitanje je kako popularizujete to među mladima u inostranstvu i u zemlji. Oni koji su u zemlji mogu da dođu u muzej. Oni koji su u inostranstvu, neki nemaju para da dođu u muzej, a verovatno bi deca kroz naše škole i kroz razne organizacije vrlo bila zainteresovana za tako nešto. To je moje pitanje. Ovo su sve stari ljudi. Oni imaju još 10 godina da žive, uključujući mene. I jednog dana će biti zdravo đaci. A na mladima sve to ostane. Ako oni shvataju koje vi bogatstvo imate i šta mogu oni od toga svega da dobiju, onda je cilj ostvaren. Pa vidite ovako, što se tiče domaće mlade generacije, mi znamo da imamo ogroman uticaj na njih i to se jasno vidi, zato što stotine i čak hiljade njih na godišnjem nivou prolaze kroz naše muzeje i vi tačno možete da im vidite na izrazima lica, dakle da to nisu isti ljudi kada uđu i kada izađu iz muzeja. Dakle, vidite im prosto i psihičku i duhovnu promenu kada vide sve ono što mogu da vide samo u ovom delu koji je pripremljen za izložbe. A što se tiče ljudi van zemlje, mi povremeno organizujemo virtualne ture. Ne tako često, ali povremeno ih organizujemo. Međutim, a zar ne mislite da bi to bilo jako pametno? A to već radimo. Ne razumem. Samo je stvar u tome što znate... A po broju da li radite, da li dovoljno radite? Pa znate kako, mi radimo u skladu sa svojim mogućnostima, a kod nas postoji inače jedno pravilo u cijelom našem projektu, a to je da kada god neko nešto predloži, mi uvek tražimo da ti ljudi koji su predložili to urade. Zato što, znate, mi radimo sa vrlo ograničenim sredstvima, tako da nema nikakvih problema. Mi bi vrlo rado redovno to radili da imamo više sredstava. Dakle, mi radimo najviše, najbolje što možemo u odnosu na okolnosti koje su jako, jako teške, koje vi ne možete uopšte da zamislite. Sa druge strane, vi treba takođe da budete svesni da mi radimo projekat koji je namenjen za više vekova. Dakle, nama nije apsolutni prioritet da sad u ovom momentu sve promenimo i da potrošimo celu našu energiju i sve naše resurse. Ne, nego nam je cilj da trajemo i da napravimo projekat koji će dugoročno menjati ne jednu, dve ili 50 ili stotine generacije koje će tek doći za nama. A prioritet za to je da opstanemo, da ostanemo i da sačuvamo sve ovo što bez nas svakako ne bi bilo sačuvano. Hvala. Hvala vam. Da li ima još neko? Mirjana Mijatović, ja sam počela da govorim, pa
Nisam mogla da završim svoju rečenicu. Ja sam htjela prvo da vam evo kažem da sam našla da ste dobili nagradu, vam čestitam za dobročinstvo i to sam našla da bi dana bilo, jer ste pokupili veliki broj knjiga ovim našim ovim bolnicama koje su bile pretvorene u COVID bolnicu. Mislim da to je isto jedan gest ovako za čestitanje i za lep primjer. Nisam čula da neko je o tome govorio. A drugo ponovit ću vam pitanje od početka, gde mogu da nađem vašu knjigu o Što se tiče nagrade dobročinitelj, da, mi smo poklonili 3.500 knjiga bolnicama, COVID bolnicama, čim su osnovane i našim donacijama su zapravo osnovane bolničke biblioteke. To je bilo posebno važno u tom momentu, zato što u tom momentu su hospitalizovani svi ljudi kojima je utvrđen COVID, što znači da mnogo njih nije imalo nikakve simptome ili su imali veoma blage simptome, a ipak su bili hospitalizovani u ogromnim sportskim centrima. Ti ljudi su imali problem, su 3-4 nedelje su bili zatvoreni bez ikakvih aktivnosti. Tako da ta duhovna aktivnost i plus mogućnost da nešto novo saznaju, da korisno iskoriste svoje vreme, svakako im je značila. Međutim, to nije jedina akcija koju smo mi radili tokom COVID-a, zato što mi kao udruženje građana funkcionišemo i kao svoje vrsne porodice, mi se brinemo jedni o drugima. I kada je uvedeno vanredno stanje u Srbiji, svi stariji od 65 godina, skoro 2 meseca nisu smeli da izlaze iz svojih domova. Dakle, ljudi su ostavljeni tako da ne mogu da odu u prodavnicu da kupe kanu, ne mogu da odu do apoteke da kupe lekove, ne mogu da odu da podignu penziju. U toj situaciji, s obzirom na to da većina naših donatora su upravo stariji od 65 godina, mi smo uspostavili poseban volonterski štab koji je nas desetak je snabdevalo s namirnicama više od 80 starih ljudi, tako da to je takođe bila jedan od razloga za dobijanje ove prestižne nagrade koju, kao što ste verovatno propratili, uručila mi je lično premijerka Srbije, Ana Brnabić, pred celom vladom, dakle svi ministri vlade su bili prisutni. Jeste, to je stvarno za čestitanje, izvanredno. Ja sam se oduševila kad sam to pročitala, moram da kažem. Da, mislim, naravno nije mi bilo ni na kraj pameti da će tako nešto nagrađivati. To je, baš je divno, baš jeste divno što kaže što se neko toga seti u našem društvu u ovom momentu. Znači da još uvijek ima ljudi koji su, što kaže, zdravo misli i znaju šta to znači. Na tom odgovoru. Jedino što čekamo odgovor za knjigu, mogu nađemo u Kini. To je knjiga, nije u Kini, nego u Tajlandu, ali ja isto ne znam gde možete da nabavite, ona je davnih dana rasprodata, ja isto nemam primerke, to možete jedino na internetu pogledati, povremeno se prodaje na Kupindu, Limundu i na novim sajtovima. Ok, zato što ja sam razgovorom, nisam nikdo na. Hvala na odgovoru, hvala. Hvala vama. Jel mogu ja? Da vam se, jel me čujete? Da, čujem vas. Ja sam Mira Popović i pisac sam, živim u Parizu. Htela sam da vas pitam, i odavde sam se uključila iz Pariza, kakva je saradnja sa Francuskom? Ovo je divno što je organizovala Srpska biblioteka u Londonu. Jel imate neku saradnju sa našim ljudima, piscima, institucijama, sa Francuskom? Znate, ovde u Parizu, vjerojatno to znate, postoje kulturni centri ili institucije, ili se zovu instituti, skoro za sve krajeve sveta, ima azijski, naravno afrički, ima jevrejski, ima arapski, samo nema balkanski, odnosno srpski. Da li ste možda razmišljali u tom pravcu? Ja znam da je to od nas u Beogradu, odnosno u Batajnici, što je fantastično, ali kao neku produženu ruku ili neku manifestaciju ili pri nekoj instituciji da se malo pruži ta ruka kao inostranstvo. Nisam najbolje razumeo vaše pitanje. Pitala sam vas da li imate neku saradnju sa Francuskom i sa francuskim institutima, pošto mi je institucijama. Sa francuskim kulturnim centrom? Molim? Sa francuskim kulturnim centrom? A ne sa centrom. Ne mora, to je, može da bude i privatna inicijativa. Pa ne, da vam kažem, mi imamo više od 80 potpisanih protokola o saradnji. Dakle, to su institucije od Džakarte, evo danas ja vam se upravo javljam iz Valjeva, zato što neplanirano sam danas došao da potpišem protokol o saradnji sa istraživačkom stanicom Petnica. Verovatno ste čuli za tu istraživačku stanicu, to je jedna od najznačajnijih naših stanica za obrazovanje mladih ljudi van
školskog sistema za unapređivanje njihovog opšteg znanja i tako posebno talenata i tako dalje. Dakle, više od 80 protokola saradnje manje više sa većinom iole značajnih institucija u zemlji i sa jako mnogo institucija u inostranstvu. Dakle, ja ne verujem u konkurenciju u kulturi, to je kao konkurencija ko će da bude više dobar ili ko će više da se bori za zdrav vazduh. Dakle, mi smo svi na istom poslu i veoma je važno da budemo uvezani i da pomažemo jedni drugima. Jedino tako možemo da nešto promenimo i da ostavimo zaista pozitivan. Odlično, mogu još nešto da vas pitam? Razumela sam vas, imate te ugovore i to je fantastično. Da li organizujete, stvarno nisam imala prilike da posetim ili da detaljnije proučim vaš program, a zanima me da li organizujete neku vrstu tematskih izložbi. Vaše blago je ogromno i ne kao Louvre, što ima milione eksponata koji se čuvaju depoima. Znači, mi imamo informaciju na jedan način preko kataloga koje sve vi blago imate i ono ni ne može, ni ne treba da bude nemoguće fizički, da bude u svakom trenutku dostupnom i čak i kad se zakaže posao. Ali da li organizujete mimo tih soba, kuća koje se rekonstruišu od književnika gde su živjeli ambijenti i to, da li imate prosto, eto kažem, tematski, da se uzme jedan segment ili istorijski, ili književni, ili poetski, ili imate takve manifestacije? Naravno da imamo, mi smo samo u prošloj godini nekih 5 ili 6 izložbi organizovali i to u doba korone, tako da možete da zamislite, imamo i digitalne izložbe i prave izložbe u raznim galerijama, a često drugi muzeji pozajmljuju naše eksponate za svoje izložbe, tako da evo sada Arhiv Beograda pravi neku izložbu s sindikatima, pozajmljuće naše eksponate. Vojni muzej u Parizu je pre godinu i po dana pravio veliku izložbu u Prvom svjetskom ratu koju je otvorio francuski predsjednik Macron i također su došli u Beograd i pozajmili puno eksponata iz našeg fonda. Dakle, nama je svakako cilj da što veći broj naših eksponata bude dostupan javnosti i na taj način. I uvek izlazimo u susret, naravno, u okviru svojih mogućnosti. Odlično. Gospodine Lazić... Hoćete vi, Abram, da... Gospodine Lazić, Abram Balabanović, meni se čini ovo vaše divno delo je najbolje podržati i aplaudirati time da uplatimo po 30 evra ili godišnje ili mesečno, kako ko želi. Pa to je jedan način podrške s tim što, znate kako, mi na tome ne insistiramo, zato što je ovo jedan humanitarni projekat. Dakle, ja nisam ovdje došao da vas molim da budete naši članovi. Znači, to je samo ako zaista neko od vas svom dušom, kada ih šita naš projekat, poželi da podrži. Ali ja zaista na tome ne insistiram i ne želim da, zato sam izbjegavao u početku da ošte odgovorim na to pitanje, jer nije cilj da ja sakupljam nove članove. Dakle, nama nije ni cilj da imamo što više članova, nama je cilj da imamo što više pravih ljudi koji će zaista iz duše to podržati i to raditi iz potpuno drugih pobuda, znate. Posebno kod naše dijaspore, ja znam da je uvek bio problem da su naši ljudi uvek gledali da kažem, isprose sve što mogu. Zaista, nama to nije cilj. Nama je cilj, ako može da se o nama čuje, da znate da postojimo. Ako bude neke pomoći, mi ćemo biti zahvalni, ali zaista mi na tome ne insistiramo i ne tražimo. Gospodine Lazić, moja ćerka je upravo završila književnost i trenutno radi master, tako da sam ja malo u toku što se dešava sa omladinom i volila bi da vam predložim da radimo kao biblioteka u Londonu sa vama na jednoj saradnji, da angažujemo mlade. Dobro. S obzirom na trenutnu situaciju u svetu, sa koronom, sa biznisima, propadanjem, sa finansijskim situacijama, te poteškoćama, da li mislite da možemo da razvijemo neku šemu, da mi promovišemo i organizujemo da mladi koji su zainteresovani da volontiraju kod vas, pazite, bilo bi, to su neki neprocenjive sposobnosti, da oni vide te knjige, da nauče kako se to, šta vi radite i kako ih zaštitite i kako ih očuvavate i kako se kataloguje. Da li postoji neka mogućnost da to mi organizujemo neki projekat na takav način, s tim vi dobijete
ljude koji su zainteresovani, koji, koji mogu da vam pomognu. Na druge strane, oni mogu da dobiju neprocenjivo iskustvo. Da, naravno, naravno da je to moguće, to je i poželjno, međutim, rad kod nas je dosta težak. Tako da nisam siguran koliko bi volonteri to mogli da... Dobro, nisu svi snowflakes. Nisu svi snowflake generation. Nek se naučite. Imali smo mi veliki broj volontera do sada i mogu vam reći da vrlo često su nam predstavljali veći teret nego korist, zato što vi potrošite nedelju ili dve dok ih obučite, da bi onda oni shvatili da u stvari to ne mogu da, da rade. Tako da, kažem, vrlo sam skeptičan što se tiče volontera iz dosadašnjeg iskustva. A nama da dolazi neko kada hoće, kako on hoće, po svojim uslovima, nama je to opterećenje. Recimo, volonteri koje smo mi imali žele da dođu posle radnog vremena, ali da vam kažem, ja moram da angažujem radnika posle radnog vremena da bude sa njima. Mislim, znate, to je, a kažem, prvo ih obučavate dve nedelje, ja moram radnika da izdvojim, a mi imamo jako veliki problem sa, sa plaćanjem radnika. Dakle, moram da izvojim nekoga da dve nedelje sa njima radi, umesto da obavlja svoj posao, da onda na kraju, kada je taj čovjek osposobljen da radi samostalno, on kaže ja ne mogu ili mogu samo sat vremena nedeljno ili mogu samo subotom i nedeljom. I znate, mislim, to je zaista, ne može cela institucija da se prilagođava malom broju volontera, mislim, ne možemo, znate, zaklati ovna za malo mesa, prosto to do sada se nije pokazalo isplativo. Mogu ja još jedno kratko pitanje da vas pitam u vezi sa financijama što vi govorite? Zato što postoje u svetu institucije i dosta organizacija koje pomažu i koje osnivaju razne događaje i, i fondove za promociju knjiga, biblioteka i takvih stvari. Recimo i UNESCO isto ima određene fondove za to i, i druge biblioteke, ima kongresna biblioteka na Vašingtonu. Mi smo dobili smo projekat od Britanske biblioteke, to je nešto bilo veliko, 16.000 funti smo dobili za digitalizaciju pre nekoliko godina. Da. Pa da vam kažem, sve je to moguće i mi ponešto od toga i radimo, ali ponovo mogu samo da ponovim da nas ima jako malo i da su resursi ograničeni. Eto, to je. Da biste uradili jedan grant, treba neko da dve nedelje proučava dokumentaciju, popunjava dokumentaciju, da se bavi time, pa onda kad se odobri projekat, to treba neko da radi i tako dalje. Ja ne govorim o volonterima, ja govorim o, o vašim projektima koji mogu... Da, ali evo, uzmite u obzir samo ovo. Dakle, petero ljudi godišnje primi 350.000 knjiga, 10.000 posetilaca i stara se od 2.000 kvadrata prostora. Evo, stavite to u tu konotaciju. I onda kada vi kažete, ajde uzmi još ovu čačkalicu, nažalost tu čačkalicu nema ko da uzme. Dakle, tako je i ovde problem. Znači, vi kada imate grant ili imate nešto što bi de facto bilo jako dobro za udruženje i što je fantastična ideja, vi imate problem da de facto to nema ko da radi. A volonteri nisu dovoljno stručni, nisu dovoljno obučeni i zahtevaju još resursa da bi još ne mogli da dođu u stadijum da mogu zaista da vam pomognu. Tako da vi tu imate jedan zatvoreni krug gde mislim, mi se snalazimo, izlazimo iz njega, borimo se kako znamo i umemo, ali de facto nije to tako jednostavno. Zato i postoji to pravilo, zaista kod nas, pošto znate kako, ja imam dnevno barem 10 sugestija šta bi moglo da se uradi da se poboljša. I te sve sugestije su na mestu i ljudi su u pravu, ali prosto nema ko to da radi. Zato kod nas i važi to pravilo, dakle sve što neko predloži, evo izvolite, fantastična ideja, ali uzmite sami, uradite i mi ćemo biti veoma zahvalni. Adligat može vrlo lepo da nas predstavi u svetu, mislim, i kroz knjige, i kroz pečate, i kroz legate, i sve što radite. Jer očigledno vi to radite na nekoliko svetska literatura i svetske knjige. Nešto što... ja sam ubeđen da će Adligat vremenom postati apsolutno prepoznatljiva stvar za celu našu zemlju i za ceo naš narod. Da će to biti asocijacija kada se predstavite da se Srbim od Kine do Zimbabvea, da će odgovor onog drugog biti znam, muzej knjige, tako Adligat. Tako da to je naš krajnji cilj i ja verujem da ćemo mi do tog cilja doći bez obzira na probleme i na proces
koji je jako težak i koji je neminovan. Tako. Mogu ja kratko pitanje u vezi sa naslovom, sa imenom muzeja. Imamo dva muzeja, tako, muzej srpske književnosti i muzej knjige i putovanja. Jeste, da. Putovanja. I postoji dom legata kao treća jedinica, da. Da, normalno. Ne, mene ovo putovanja zanimaju. Koliko znam o vama, vi volite da putujete i tako dalje. Pretpostavljam da to nije taj prvi stepen, ta vrsta putovanja. Zašto muzej nosi ime knjige i putovanja? Jer svaka knjiga je u stvari jedna vrsta putovanja. Jeste, to su dve strane istog novčića. Ja vrlo često upoređujem čitanje i putovanja kao potpuno ravnopravne i istorodne stvari. Tako da da, međutim ono što nam putovanje pruža kao mogućnost u imenu, to je predstavljanje različitih zemalja i saradnju sa tim zemljama na jedan drugačiji način. Tako da mi često upravo i dobijamo sredstva od tih zemalja ili razne projekte, tako da bismo mogli da ih sistematski predstavljamo u našem muzeju. Kada bi se radilo samo o muzeju knjige, ne bismo mogli, recimo, ne bi bilo logike da u muzeju knjige imate druge predmete, etnografsku građu raznih zemalja, maske i tako dalje. Ovo daje jednu širinu koja je zaista neophodna celom projektu i ponovo i to može da se shvatite kada se vidi kako to izgleda, pošto smo, što se tiče tog muzeja knjige i putovanja, napravili jedno malo čudo koje najviše upravo zanima mlade ljude i studenti, đaci kada ga vide, uglavnom izraze toliko oduševljeni i tvrde da nikada ništa slično ni bolje nisu videli, tako da očigledno da smo tu, iako je neobičan spoj, jasno mi je da možda i ne zvuči logično, zapravo je pravi. A sa druge strane, vi ne možete ih zemlje predstaviti na bolji način nego putem njihovih knjiga. Tako da knjige plus drugi istorijski predmeti dobijete muzej knjige i putovanja. Da, hvala. Nisam student, ali jedva čekam da putujem vašem muzeju. Pa, drago mi. Ja ću poslati jedan set fotografija danas ili sutra, pa bih zamolio Vesu da vam prosvedi, da malo pogledate detaljnije kako izgleda. Ja sam mislio sam već poslao, ali očigledno da nisam. Tako da, jedno 20 fotografija različitih prostorija naša. To bi bilo jako dobro, jer ovo što ste poslali su iz raznih novina sa puno reklama i svega, tako da vrlo teško da... Ne, ne, ali postoji baš fotomaterijal. To bi bilo divno, jer ja bih prosledila to ne samo ovima koji su danas prisutni, nego i drugima koji su ovde na našim listama iz celog sveta. I savjetujem vam da pogledate onu emisiju Agape i emisiju Kvadratura kruga, gde ja u stvari vodim kroz muzej, jedna skraćena tura po muzeju, pa možete da vidite kako to izgleda. Pa ako se vi slažete, ja imam linkove za obe stvari, mogu da pošaljem. Prosledite, da, prosledite, a ja ću vam proslediti fotografije, pa i to proslediti dalje. Da li ima još neko jedno pitanje? Hteo sam da pitam kako doći do digitalizovanog dela vaše kolekcije, pošto sam čuo da ste digitalizovali jedan deo pretpostavljanja vaše kolekcije. Kako do toga doći i kako početi? Imate sajt koji se zove pretraživa.rs. Da. Taj sajt je uradila Univerzitetska biblioteka Svetozar Marković, to je naš glavni partner za digitalizaciju i svi naši materijali koji su do sada digitalizovani se nalaze na tom portalu. Okay. Tako da slobodno pogledajte kod njih. Okay. Hvala lepo. Hvala. E, pa evo da završimo naš razgovor sa vama, da vas pustimo da se vratite vašim... Da se vratim za brugu, da. Ja vam zahvaljujem zaista u ime svih prisutnih i naročito Srpske biblioteke iz Londona i nadam se da ćemo uskoro imati priliku da vas pozovemo kao gosta da budete prisutni uživo, ne samo na Zoomu. Tako da. Hvala vam, ja se isto nadam, tako da bit će prilike. Kako da ne. Mi ćemo u svakom slučaju da vas obaveštavamo ako imate neke interesantne stvari koje su vezane za Adligat i za interes Adligata. To i neka možemo i da postavimo preko naše mreže da pitamo donaciju ili da se... Da. Puno vas sve pozdravljam. Ukoliko čujete da negde postoji posebno neka biblioteka srpske dijaspore, nekog starijeg čoveka, da je neizvesno kako će završiti,
Javite nam, te knjige su dragocene, one često ne postoje nigde drugde, posebno ne postoje u Srbiji. Veoma su nam važne izdanje srpske dijaspore. Samo to da posebno... Sigurno da, ćemo vas obavestiti. Da. Želim vam sve najlepše. Hvala još jednom i ovdje je zaista zanimljiv razgovor. Hvala vam veliko na pozivu i želim vam sve najbolje svima. I ja vam. Hvala vam što ste bili prisutni i sve najbolje. Doviđenja svima.